igrače koji u takozvanim konverima naprave grunde. Molim vas, nemojte da reprodate. Ne, sve u redu, znači možete da se rasporedite, samo nemojte da reprodate. Što znači potpuno da se tretira, kao da je nemoj da se razliku biću? So we see chassis on the Poljskoj smo mogli na metar da se pojavimo. Znam da je ovo jako interesantno. Da, imate prilike da vidite. Hvala ti, Dačo.